Ovo je jedna lepa priča o tvom životu. Na današnji dan, kada slaviš svoj rođendan. I naravno, 25 godina svoje uspešne karijere. U ovom videu će se naći ljudi koji su tebi veoma dragi, a kako bi ti rekla, oni koji se nisu snimili, bili su sprečeni. Pa, hajde da zajedno pročešljamo tvojih 25 godina muzičke karijere. Blago tebi, ti znaš da negde neko tebi nada se. 25 godina karijere ispratili su i bili uz tebe i tvoji najdraži. Kako te ko od njih danas vidi? Šta sve zajedničko pamte iz prošlosti? A kojim putem žele sa tobom, ruku pod ruku, u narednih 25? Ja Slađu poznajem od prošlog veka. Slađu poznajem 42-43 godine pune. Išli smo zajedno u osnovnu školu, u gimnaziju, igrali smo čak nešto kratko i u folkloru zajedno. Bili smo još klinci kad je neko trebao da peva muzičku tačku. Ona nešto pevučila i svi kao ajde, ajde, ajde i onda ona pevala moj Dragane. Ali dobro, za to vreme bilo to stvarno super, svi smo bili iznenađeni. Slađu poznajem, eto baš to što skoro možda svi pričaju, to 25 godina. 1999. godina. Tad smo se upoznali, tad je počeo njen muzički rad. Kažem da sam jedan od onih koji Slađu zna baš od samih početaka skoro njene karijere. Mislim da se znamo duže od 10 godina. Ja i Slađa smo se upoznali davno, da. A to je bilo na tim sastancima anonimnih alkoholičara koje sam ja posjećivao i ona je već bila tamo. I to smo često išli baš na vinjah posle tih sastanaka. 20 godina se poznajemo i družimo. U međuvremenu smo postali kume. Prosto je moralo doći do toga i da se okumimo. Mila me je pitala, zapravo Zoka me je pitao i to je bio najlepši trenutak u mom životu, definitivno do sada. Slađina i moja saradnja počela je od 2016. godine, baš za Badnje veče. Što bi ona rekla, najviše volim da radim s mojim džombom, pošto ona tako mene zove. Sam ja producent svih pesama njenih do sada i onda je to zanimljivo, ja ne znam da pevam. Mnogi se čude kako mi komuniciramo. Ja imam neki sistem kojim ja crtam neke krive. Ma razumeš šta sam ja to natrtao. Moje iskustvo rada sa Slađom je vrlo pozitivno. Zaista je opuštena skroz. Možda se nije desilo da me ne razume. Prosto želi poštovanje i to je najbitnije. Ona isto vremena i neko ko ne voli previše da pravi kompromise, koji je vrlo jasan, vrlo precizan. Hoće da udari to, boga mi, štiklom u glavu. Nije ono fazom patika u glavu, nego štikla. To malo više boli. Osoba koja ima ludačku energiju. Ona opsuje. Dosta. Nikada nije rekla ja ću da odustanem. Šena Kraljica. Pesma Kraljica je označila početak solo karijere, kao što i sam tekst kaže, svi što su te napustili, nisu ti ni trebali zaboraviti. Ja često umem da kažem, nije što je moja, ali anđelski glas ima. Ona je uvek znala šta sam napisao i šta sam teo da kažem i uvek je to donela majstralno. Ona je sva prirodna i to ljudi vole. I vole kad neko stvarno peva dušom. Totalno opušteno, normalno, što je za razliku od ostalih kao i gospođe koje su prošle kroz moju karijeru. Ona stvarno nema te neke megalomanske želje. Ona sama mislim da je uspela da ostane apsolutno ista. Ona je skromna žena uvek bila, ceo podcast kad je znam, bila je skromna, nije bila nikad megaloman. Divna kuma, divna majka pre svega, žena. Za mene jedna zvezdetina. Poseduje emociju koju se veruje, na koju smo svi slabi. Imati za prijatelje zaista veliko zadovoljstvo i velika čast. Njen najveći životni uspeh što je uspela nekako da ostane svoja. Ja mislim da njen najveći uspeh njena ćerka Mila, koja je jedno divno dete, dobro i vaspitano. I to što je ostala ista, nepromenjena. Što je na prvom mestu bila i ostala dobra ćerka, sestra, majka, supruga i neverovatan prijatelj. Ne spominjem uspeh u karijeri, to je neminovno, mislim, to svi znaju. Svakako, mnogo veći uspeh od poslovnog, mislim da je to ćerkica Mila.
S obzirom da znam da je ona žena emocija, uspeh je što ima jednu dobru i zdravu porodicu. Njen najveći uspeh je svakako njena ćerka i njen divan brak, njen suprug. Ja mislim da je njen najveći životni uspeh Mila. Otkad je Mila došla na svet, nekako je sve dobilo smisao i njena karijera se nekako zaokružila. A odmah zatim idemo, znači, sradnja sa mnom i sa Šaranom, znači, to je sa Šaranom i sa mnom. I mogu slobodno da kažem da slađe nije bilo, ne bismo ni snimili numeru Život bez tebe ne živi. Kad čujem Gde si dušo, gde si rano, nekako me onako dirne. Ne bi mogao da se odlučim sigurno za jednu. Umirem, majko. Pa, na primer, Jelen, pošto se ja pojavljam u spotu. I u Dobroj uzmu. I Mendan. Gde si dušo, gde si rano, tako se zove? Recimo Pijani celo... A ne, to nije njena pesma. Šalimo. Ja živim za to. I ajde negde Imendan. Eto, neka bude Jelen. Znači, onako, čini mi se da je tu u toj pesmi baš posebna neka emocija. Ta balada je obeležila možda cijelu karijeru. Pa volim, recimo, Hrabro srce. Na tvojoj strani. I mislim da je to najbolje Šaranov tekst. I voleo bih da svaka žena barem dva puta pročita reči te pesme. I da im makar jedan red ostane urezano srcu. Ali i mislim da ne bi bila to, da je pevao neko drugi, to ne bi bilo to. Nekako je postao Slađin zaštitni znak. Svakako da je omiljena i meni najemotivnija njena pesma Izdao si me. Ako mogu da uzmem još jednu kao favorit, to je Gde si duša, gde si rana. Najviše slušam trenutno pesmu Kraljica kafane. Meni je svaka njena posljednja pesma najbolja. Mislim da je Slađa koncertni pevač koji bi trebao da odvali jedan dobar koncert. Definitivno mislim da je zrela za jedan solistički koncert. Ja odavno mislim da je ona zrela za solistički koncert. Ja to jedva čekam. Očekujemo to. Nadamo se da će biti. I iskreno se nadam da će ljudi uspeti da je ubede da to uradi. Toliko je zrela da možemo rakiju od nje da pravimo. Možda nije svesna koliko je publika voli. Čak će morati imati problem da izabere. Koje će pesme da? I stvarno mislim da bi trebala da u najmanju ruku ima arenu. Puno puta sam je zamišljala na toj bini. Misliš da je taj koncert neizbežan? Da pevamo, da plačemo, da se smejemo. Znam da ćemo na tom koncertu sigurno svi uživati. Snađa ne da je spremna za koncert, nego ne znam šta više čeka. Snađo, pravi koncert. Vidjet ćemo, možda ćemo i nagovoriti. Znam koliko se ona tome opire. I sigurna sam da bi napunila ne samo jednu arenu, jer za njen nastup se uvek traži karta viš. Pa da, znaš šta, ja Slađu puno volim, ali možda mislim da je sad malo rano za to, ali eto, neka bude za 50 godina karijere Sava Centar, da tako nešto. Srećan rođendan. Radimo stvarno ovaj posao iz velike ljubavi i moji momci i ja. Ljubila si, voli, Slađa, Allegro.